Ali u ovim trenucima mogu da prozovem koleginicu Smiljanu Popov. Ona bi trebalo da se nalazi u Savamali i reč je o jednom interesantnom festivalu. Reč je o festivalu uličnog aktivizma. Sad, šta to znači? Ja pretpostavljam da kao gledaoci Studio B imate tu, da kažemo, žicu u sebi, da se borite za neku svoju stvar, da ste aktivisti nekog pokreta. Sad, ovo je festival koji objedinjuje različite aktivnosti, različite grupe i sve ono kako zapravo menjamo svet u kome živimo kroz aktivizam. Trebalo bi da čujemo Smiljanu Popov. Beograde, dobar dan. Evo nas u Savamaloj, kulturni centar grad, drugu godinu za redom. U Beogradu se dešava jedan festival koji je zaista posvećen pre svega i isključivo ovom gradu i njegovim građanima. Festival uličnog aktivizma koji organizuje magazin Lice ulice, koji Studio B zdušno sve ove godine prati. Jedan borac za bolji grad, za bolje društvo i ljudska prava. I sad zamislite ovaj festival koji se upravo otvara za nekih pola sata, koji naredna 4 dana zauzima beogradske trgove, trotoare, haustore, izloge, muzeje i brojne institucije, a zajedničko mu je umetnost u javnom prostoru, javni prostor i ljudska prava. Za pola sata ovaj festival se ovde otvara u kulturnom centru grad. Upravo je i generalna proba gospel hora iz Beograda, koji ćete moći Beograđani da vidite ovde od 6 sati. A sa mnom je Nikoleta Kosovac iz magazina Lice ulice, koji će nam reći šta nas sve čeka ovih dana na ulicama i trgovima Beograda. Zdravo, hvala još jednom na podršci Studio B. Da, večeras se svečano otvara druga po redu Vreva, ulični festival aktivizma. Kao što si rekla, na samom otvaranju čućemo Mary Gospel Hor, imaćemo otvorenu kuhinju. Naš saradnik Miško, koji već više od 15 godina živi na ulici, kuva specijalan pasulj za sve posetioce. Narednih dana se svašta dešava na ulicama, četvrtak, petak i subota. Veliki deo programa se dešava ispred Kulturnog centra Beograd, Francuskog kulturnog centra, ulicama Save Male. Da čujemo šta, na primjer, biće niz i koncerata, bioskopa, performansa, književnih razgovora. Da, program je zaista bogat, sve počinje svaki dan u podne i traje do 9, 10, 11 uveče. Ispred Kulturnog centra Beograd moći ćete već od sutra od 5 popodne da čujete neke interesantne mlade bendove koje želimo da afirmišemo ovim putem, mlade kantautore kao što su Ivica, On Tour. U petak ćete moći da čujete Grab, poznati romski hip-hop band. Takođe, Udruženje građana ulice za bicikliste spremaju jednu vrlo interesantnu akciju sutra u 5 popodne na trgu Nikole Pašića. Moćete da otkrite šta je to polo na biciklima, da naučite kako da sami popravljate svoj bicikl. U petak imamo otvaranje jedne posebne izložbe u svima poznatoj uličnoj galeriji pored Doma sindikata. Tamo ćemo moći da čujemo još jedan interesantan hor iz Doma za stare gerontološkog centra Bežanijska kosa. Oni svi imaju, ja mislim, preko 70 godina, vrlo su slatki, ima ih preko 20. Oni će svečano otvoriti izložbu koja je posvećena baš ljudskim pravima, kao što si pomenula. Zatim u pop-up prostoru na Trgu Republike, tu je baš svojevrsna književna razgovaraonica, ili kako da kažem? Jeste, u četvrtak i petak ćemo u podne imati radionice sa ekipom festivala Čitam čitaš, koji će raditi i sa našim radionice, književne radionice sa našim prodavcima, sa klincima iz Svratišta i svima onima koji svrate, naravno. Možda je interesantno pomenuti i da ćemo imati posebnu turu kroz Beograd koju će voditi beskućnici. Dakle, Beograd se priključuje velikim metropolama i sveta koje su pokrenule ovu inicijativu da na neki drugi način predstave svoj grad, javne prostore, ali isto tako da afirmišu svoje marginalizovane građane. To će biti u subotu u 11. Polazna tačka je ovde baš ispred KC grada. Tura će se uglavnom bazirati na Savamalu i neke krajeve okolo. Ono što mi je takođe bilo zanimljivo, finale će festivala biti u subotu, gde će Beograd moći da vidi jedan novi, stari novi javni prostor, dvorište koje
ste vi uredili i želite da afirmišete zapravo reupotrebu i reciklažu zapuštenih javnih prostora. Jeste, Lice ulice se tom temom bavi od samog početka, a sada želimo da to nekako i u praksi pokažemo, kako svi možemo da koristimo svoju okolinu malo bolje. Dakle, u subotu u dvorištu Lice ulice Svetozara Markovića 42 od 1 sat popodne posetioci će imati priliku da čuju i upoznaju pesnike i pesnikinje iz regiona. Imamo i neke goste iz regiona u organizaciji ekipe Krokodil festivala. Imaćemo i svirku Kralja Čačka, takođe otvorenu kuhinju i svašta još po nešto. Dođite. Šta da vam kažem, mi zaista nemamo vremena u ovom uključenju da vam prenesemo šta će se sve dešavati u toku ova 4 dana. Tu je i zdrava mala, urbano baštovanstvo, urbano kuvanje, bioskop u klubu, bivšem klubu Lajka i šta sve ne, tako da je naša prosto topla preporuka da se pridružimo vrevi, da stvaramo vrevu i oni kažu čekamo vas na onoj strani ulice gde su promene potrebne i moguće. Toliko od nas je Sava Mala. Hvala Smiljana mnogo na ovom odličnom uključenju vreva. Nadam